Zahvaljujem svim političkim subjektima u Pirotu što pomno prate našu kampanju i kad mi predstavljamo naše programe, oni se utrkuju da ih kritikuju ili omalovažavaju, a da pritom nemaju ništa svoje, već se na taj način dodvoravaju apsolutisti koji i sam nema ništa od programa, već mu je ostalo samo da manipuliše sa ono malo radnih mesta što ima i sa kvadratima asfalta koje deli i šakom i kapom. Zato im predlažem da i oni predstave svoje programe narodu i ako imaju smelosti, izađu sa svojim razvojnim projektima kao što smo mi učinili i kao što ćemo i nadalje. Naši sugrađani će u naredne dve sedmice do izbora videti od strane Srpske napredne stranke fer i čistu kampanju i predstavljanje inovativnih rešenja za naš grad. U tom svetlu, dragi prijatelji, imam veliku čast da najavim dolazak predsednika Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića i miting u hali K sutra 7. aprila u 17 časova. Pozivam sve članove, sve simpatizere i sve ljude dobre volje da dođu i da zajednički pozdravimo čoveka koga je čast slediti i biti u njegovom timu. Pirot pobeđuje, Srbija pobeđuje.